Na simboličan način otvorit ćemo porodični dan zdravlja i bezbednosti. Svaki kilometar vredi danas, da li na ovim biciklima, da li u šetnji dobrote. Ste spremni? Dakle, za bezbedan i zdrav grad. Priprema, pozor, sad! Pripremi se, pokreni se, pozor sad! Šetaj sa porodicom za svoj grad, poklonimo korake i nasmejna na lica, neka se odavde širi humanost i klica, zajedno svi, da noga se ne štedi, jer svaki naš pređeni kilometar vredi, da lepo se družimo u sobu dobro delo, jer to je delo zdravo i za naše telo, pripremi se, pokreni se, pozor sad. Imamo simulator vožnje u bezbednim uslovima, a bit će u železnicu posta, nazad ovdje do cilja. Stigla zamena, ajmo zamena, gdje je zamena? Evo ga. Na registracijom punktu još jednom proverite vaše učešće u prvoj šetnju. Come on!